Danas gledam najsmiješnije videe koje ste vi poslali. Zato što je danas TikTok dan. Imam neki čudan osjećaj da će danas biti dan kad padnem u depresiju radi vas. Tako da, ostavi like. Preplati se. Još malo pa smo na 1.500.000. Ajde, preplati se. Skibidi Morana. A Skibidi, niste slejali? Znači, moram vam reći da ste me... Ljudi, je li ovo real? Brate mili, nažalost je. Ovo moram čuti do kraja. Ovo uopće nisam... Znači, ja ovo nisam znao da se dešava kod nas. Dobro večer, Luka. Dobro večer, Morana. A Skibidi, niste slejali? Znači, moram vam reći da ste me tu preduhitrili, da sam slao poruke prije Skibidi HRT i rekao ako se ja osramotim ovako na nacionalnoj televiziji, ali evo, vi ste me preduhitrili, pa je okej. Ja sam tu da se sramotim. Nisam sleo, ali Skibidi. Ljudi. Ja ću se koknut. Ne, nije ženska rekla Skibidi. Doslovno je rekla Skibidi. Strikane, hvala ti puno na tom videu. Doslovno si me bacio u depresiju. Mihajl kaže, Marko, ja sam kupio jedne zozole. Bravo, nastavite kupovati zozole i možda osvojite PlayStation 5. Vremenska prognoza za danas na Jadranu jugo. Jako smiješno. Bio bi mama kad dođe sa roditeljskog. Da, tako je. Tak su i mene zvali. Rekli su mi, svinjo jedna! Šalim se. Mama me voli. Niđo, hvala ti na super TikTokovima. Još imaš jedan. Ajde, čekaj da vidimo. Štukice, ako me pustiš, ispunit ću ti 3 želje. A ako me pojedeš, dobit ćeš išijas. Štukicu niko ne ucenjivati. Štukicu... Krenulo je dobro i ona si ga zeznuo na kraju. Niđo, neš dobi bana, ali aj potrudi se sljedeći put. Molim vas, sretan rođendan za Marka. Happy birthday, Marko. Happy birthday, Marko. Hvala vam, dečki, hvala, cijenim vas. By the way, ja sam odavno napisao komentar, hvala. Čekaj da vidim jesu mi možda odgovorio slučajno, Novo je pravi Marko Kovs. Pravi Marko Kovs? Šta je ovo? Hoće pas na dijete, nemoj pas na dijete. Dijete ti nije skrivilo ništa. Oh my god, oboje! Pa za to trebaš imati onak skilla nekakvog, Pazi ovo, tup tup, ko u biljaru, Ko... Realno, i to neko treba znati, What? Oh my god, zašto je tako agresivno? Iako, 10.000 lajkova na ovom videu i ja ovo radim s Blodom. Ok? Ima da uzmem tortilju i da mu nabijem. Realno, čovjek će biti presretan. Skibidi dopop. Ajde da vidimo šta je taj čovjek poslao. Evo ga, tipičan Skibidi korisnik. Ovo Marko, ja sam tvoj najveći obožavatelj, please odgovori. Lovro, hvala ti puno i hvala svima vama koji me podržavate. Cijenim to. Iako pada već staro u depresiju, brate mili, je. A to je onaj pas. Pas koji onak zna da je kriv. A šta je napravio? A kope rupu. A sreća mama, kako ja to odmah sam... Well. O šta je ovo? Who chewed the headset? Ima nešto u tome što cucki doslovno onak ne mogu lagat. To mi je prefora. Obožavam što općenito psi ne mogu lagat. Znači, psi su mi bolji od mačke. Iako mačke su mi isto super. Prije sam ih mrzio jer sam doslovno skoro umro od mačke. Ali onda sam proveo neko vrijeme sa mačkama i neću lagat da su mi drage. Ali ima neki koji su glupe. Koji onak grizu i grebu i šta znam. Ali sviđa mi se ovo kad je kriv pas i onda onak samo gleda. Evo. Znači, to mi je preslatko. A sreća mama. Veronika, šta si još poslala? Super, ver. Slatko. Ali nije dovoljno da se nasmijem. Idemo dalje. Kako se vi zovete? Ide gas. Ide gas se zovu. Inače ja nemam pojma kakav je ovo tu show. Ide ali gas. Idemo vidjeti. Je li ide gas? Kako to Dobar. ide kod vas kad ide gas? Kako? Oh my Je god. li vama žao što je pogrešio? Ne, da ide gas. Ali ipak ide gas. Da li je T-Rex dinosaurus? Nije. Jer ide gas. Šta je ovo, A šta je T-Rex? Dinosaurus. Ajmo i... Molim? Brate mile, zašto je tako... zašto je tako samouvjereno rekao onak? T-Rex nije dinosaur. Šta je ovo? Brate, meni su bili naši gormiti kad smo bili kidare, ono najjače igračka. Gormiti. Realno, jako niska fora. Just espérese, don Chue.
Bako, šta radiš, Bako? Bako, di ti je deda? What? Oh my god, okej, Filip mi je sam si rekao da je tvoj humor. Oh my god, Filip me pogodio, brate. Moj humor. Brate, bili. Pjevači koji znaju da pjevaju protiv onih koji bi trebali zavezati kamen i skočiti s Savskog mosta. Jednom je bila jedna... Ja sam pjevat, what the heck? I sad ga pokaže mene. Skačem svaki puta isto mjesto. Pjevači koji... Ali hvala, cijenim to. Mama mi je uvijek govorila da najbolji način kako ovo ne proditi je da se pravim da ni nemam to u ruci. Istina. Pa probati. Mama mi... Nemoj mama mi ima TikTok. Doslovno na šta ja plaćam internet, na šta ja plaćam i kradem internet i sve. Ljudi, ja imam koreografijicu za Mahrinu i Teodoru, nadam se da će me primetiti, pa kaže. Okej, pa kaži šta. Pozdrav Marko, ja izgleda da ćeš me banat, ali molim te pogledaj ovaj video, pratim te godinama. Ajde da vidimo video. Okej. A to je ono breakfast. Breakfast! Mi je prestar, ne ide to tako. Šta je ovo? Šta je ovo, brate mili, je? Koliko ljudi gleda? What the heck? Oh my god, šta je ovo? Je li ovo ono creepy stvari? Okej, nema ga. Oh my god. Ljudi moji, pripremite se. Iskočit će no... Brate mili, pa... Znači, ja ne bi bio u toj kući, nema šanse. Frende moj, ja bi odmah bio sad na ulici. I nema ga. Šta si ja skrivam, ko da će mi pomoć ruka? Ali malo je čudan, čak i smiješan. Jedan lik koji priča gluposti. Kad ono brat pije jogurt sa patkom, dolazi meni Fred, kaže, gdje ti je penzija, ja ne znam ni ko je. Istina, poznajem takve ljude, prečudni su. Evo. Bako, pričali smo o ovome, okej? Nemoj to radit. Znači, neću te posjetit, nikad te neću posjetit. Miči to s interneta. Šta je sa bakama, znači, šta se dešava, zašto ih ima toliko? Marko, molim te, stavi ovu u seriju. Evo, eto, je u serijalu, ali ne znam zašto... Zašto ima toliko baka? Zašto tjerate svoje bake da plešu, ne razumijem. Možete se predstaviti. Znam ovo. Ja sam ja. Ime, prezime, godine. Ja sam ja. Kad kažem ja, to je moj moja duša i moje tijelo. Možete se predstaviti. Ivano kaže mood. Istina. Pašćete u nesvest koliko su lepe, sočne i ukusne. Ovo su brazilske trufle. Idemo na pripravak. Dobro, sjeckamo, stavimo na vatru, stavimo putar i onda se istopi i rokamo. Stavimo čokoladu unutra, promiješamo i šta sad? I sad ćemo 17 sati držati da se ohladi. Prekrijemo folijom i ide u frižider na 6 sati. Sada je došlo. Brate mili, 6 sati. U 6 sati više nisam gladan. Ko mi je to poslao? Lukas! Ban! Ne šalji mi više ovo što čovjek po 17 sati radi ove jela. Opet bake. Šta je s bakama? Šta se dešava? A šta ona pokušava? A ona ne zna šta je kliknula. Joj! Ona ne zna, ona želi nazvat nekog svog i onda sad gleda onako šta je ovo? Šta je sam stisnula? Ovako, šta je radi? Je lepa krafna. Lepa grafna. Joj, zašto krijep? Joj. A jo neko mu rekao za krafnu. Vojaž, jesi to ti? A jadno dijete, to smo meni govorili za kavu. Ne znam jesu to još uvijek govori. Kako popiješ kavu, izaće ti rep. Ovo to je ono što sam bacio u glavu ili nešto, ali tako, šta je bilo? Ovo je najsmiješnija stvar koja postoji na internetu. Ne. Oh my god, ja ovo iskreno želim napraviti nekom. Ovo je, okej, možda će mu srce stati, ali... Predobro. Di to ima da kupim? Odmah sada mi reci. Iako, ja mislim da je ovo fake. Fake je, seljaci jedni, oni bi meni fake stvari. Ja sam mislim da postoji ta električna, ali nije, nego neko vuče samo sa ovim. Vidi ovo. Jel vidiš? Ovdje se vidi uže.
Su nju sjedni, oni bi mene verili. Random mimovi. Što se dešava? Bravo, zaronio si. Imam ja neke petarde. Petarde. A to su petarde koje onak ne postoje, jel tako? Ili... No, obaj! Pa frende moj, šta si ti napravio? A di je pesek bio? A evo ga, okej, pobjegao je, maknuo se, dobro je. Dakle, znači, eksplodiralo je. Okej, pesek je pobjegao tamo iza, ali ja vidim da se tu nešto miče. Vidim, nešto se miče ovdje. Jel ovo vatra? Okej, čovjek nije normalan. Da rude mentality, ajde da vidimo. Meditirat ćeš ti kad te ja bacim u ovo bazen. Kad smo već kod tog bazena, je se tu mala beba kupa. Oh my god, ovo se tako sjeća, me. Ja ne mogu ovo, vidi koliko je ružna. Jesam. Oh my god. Davno. Ne mogu ja ovo. A ti si sve što ja odvijek nisam htio. A ti si sve? To sam ti sve stvari, mislio sam ih preprodat. Trebalo mi je za magiju. Tako da ono što si gradio si patuljku mali. Jes me čuo? Jel me razumiješ? Oh my god. Znači da opet idem raditi Daruda. Ja bi ga napravio da je toliko smeće. Znači, joke-ovi bi bili ono da me demonetiziraju, Jurite ubojice, zabraviš da skineš slušalice. What the heck, Ko mu ne zna napamet NPC iskreno? Mene sramota te pjesme. Sramota me te pjesme, trebamo nešto novo smisliti. Dakle, ljudi moji, YouTube je odlučio da je ovo najbolji video za tebe, tako da ostavi like, preplati za još, idemo na 1.500.000.